Jao, nemoj muziku više da sviraš. Ok, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi live stream. Šta nam kažeš? Dobrodošli. Igrat ćemo Fortnite. Samo sekund, gdje je slika ovaj mir. Pa što mi Gabe Capture ne očita uvek, brad? Gono, kad mu si njemu hoće. Okej, morat ću dva puta palim Fortnite, ja ne udaram vrata na loop sa šešća. Ne, Zul, what the fuck? Ovo je trebalo ovaj igrati. Okej, sam, supa, Fortnite mrtvi. Lančava sam ga. Samara, svrleži mi će tamo. To je to. Zao sam Ćofija i... Ćofija i ovog... Enva. A Čira? Vi ćete me natrolovati, zašto vam prebacujete iz live sobe? Psst. Ok. Izbeguis. Super, ovaj mrtve... Mrtva Zula. Ne Zula, nego Fortnite je. Puno površnje tako. Ok. Zapalim ja live na telefonu. Startamo ono solo, da igramo. Ćao Ćiro, šta se radi, brat? Nema telefon ovdje. Dobrošao na stream. Au, nisam da stavio ja gore, ja sam to zaboravio. Opet mi je FPS dropao u tom situaciju, ne znam što. Sekund, ne zaboravim što uradim. Gdje si Sveti Peru? Šta si radi?
O, Slavo vidio nas. Okej, dobrodošli na stream, insulti. Od questova imam 500 elimination. Shopping cart kroz ono, to sam već jedno uradio, kako se ja sjećam. Ili se ja loše sjećam od. Brate, spavao sam do 7 popodne, to je do pre 2 sata sam spavao, brate. Od 20 sam spavao. Zakačam, padnem dole. Ajde, što tolj. Ok, pišta da mi nešto mi treba. Ćemo realno. Uuu, druže, ti mene pucao! Šta? To mi gano ovako precizna puška odjednom. I ser, ja sam drugu ložu, rad. Gledam sad stream kako mu bio bedor, rad. A to mi gano je precizna puška sad postala, rad. Mnogo sam fiksali, mnogo se refiksali rekao, rad. Neverica, druž. Mnogo se prefiksali rekuaru, a to niko. Postala puška bolja nego Skarel. I sve ostale puške zajedno, ono. Unlucky. Ima mnogo dropova, vrat. Jel to skull trooper? A joj, jeste, brat. Respekt. Skull trop. Drugi način skinu igreći. Ne, treći stvari. Ide prvo Dark Knight, pa Raven, pa Skull Trooper. Tako idu skinuo ju po jačini, mislim po meni bar. Neki moja Skull Trooper prvi, brate. Mene Skull Trooper žešće sa njima. Svi je žešće sa njima, redak skin, zato ga svi vole, brate. Da se skinuo s to prodaje, nikoga je voleo, tako da... Unlucky. Strali kao imam s revolverom. Spusti kameru dola, aha. Hvala. Ne, jebi me kamera, brate. Zašto što ti dobio od muđe? Eto kameru ja imam. Njera preko te kamere i pričam i sve. Isto kao kamera. Heavy. Nema mukće, nema više nikog ovdje. Mora biti još jedan bar.
No nije, bio on lucky, nije imao shotgun. Kako sam ja izgubio hard ground od? Ja sad mrtav ovdje bil. A ne može, brate, jebo vas, tri prsena vas jebo! Kako on sto stoji, ja ne mogu, ja sam debilčina. Ima mi ti materi igricu. Jebem igricu. Uff, jebem ti igricu kao ovako izretira, brate. Marko Stanković, čao Ortone, čao Vahljet, šta se radi? Baskanta armija. Čija Baskanta armija? Okej, neko me je raidovo, sad ne znam ko. Neko me je raidovo, ne znam ko. Hvala ITCF za subscribe. Neko mi je bacio neki raid, ali ne znam ko je. Ko je Baskanta armija? Okej, hvala. Hvala za subscribe. Dobro što ste. Ne znam stvarno, vred, ko je youtuber chat armija? Ovo, brate, koji drop? Ovo, šta je ovo? Neco, hvala za subscribe. Pa dobro, hvala, brate. Hvala za raid. Znao kako si mene našao, ajde. Hvala. Generalno loš PC. Specifikacije su 8 GB RAM-a, onda grafička AMD Radeon 5700 nešto, ne pojma, nije 5760 ili 670, nemam pojma. Onda 8 GB RAM-a, to sam rekao, i 3.3 procesor.
pistola, ne znam ja to. Tvoj brat baca bombe. Vrati, što mrzim taktiku, što ne nastavim pucat spam po nego se bacim na ovo. Ovo sranje, vrati. Nastavim pucat po spam po, ovdje se uzem pištolj u ruke, vrati, nego ovo. Au, brat. Face mi objavio vaš uspomenu pre 4 godine da su se pravile one gumene narukvice sa onim gumenicama malim, brat. Au, brat. Au, druž. Čekaj malo da se uliče slika. Nije mi bilo full screen. Ne, fuck, nije mi dalje full screen. Fuck. Norton noob. Tačno tako, brat. Više me ko pičku, brat. Ne, realno, sam ostavio ga pucao dečka s pumpom, brat, ubio bi ga sigurno, brat, ostavio sam 46 HP, ali mnogo sam skinuo i sa SMG-em, brat, ali imao je 100, dok sam imao samo 100, brat. Malo od prvog sam s pištoljem, kara, brat. Efikasno, brat. Opet ih trepe, da li da opet random, random možda reći, što onda na pump. On me udario, peder. Ja ne omaš. Ja bih stvarno Viktor, ali meni Viktor i ne idu, brat. Ja napravim i dosta killova i sve bude ekstra, brat. Viktor idu za ne mogu, brat. Aj, Skarel, brat, pojačaj mu loot, šta? Metki. Neću, pa si ono za desktop. Evo zima. Ne trebam nosi dupli pump zato što će pokušati double pump. I pokušat će double pump i umreći zato što ne može double pumpat. Srbi ne ozbilj. Osobno da.
Ma ih još negdje sigurno. Ovo je glupo što najem stepenic. A ovo je bolji pam, ovo je bolji ovaj mesec. Ovo novi snajper ima bude prebrutalan. Igrao sam s njim u Save the Worldu. Prejak je snajper, bukala snajper prejak. Fuh, kakav sam košarkar. Jebim ti man. Ne znam, lajva ću možda, sigurno, znači svaki lajv će mi biti najmanje sat vremena. Znači najmanje sat vremena, sad zavisi. Ono, vratno ću da lajvati oko sat vremena, oko sat i po, ne znam nije. Već. Neću mnogo dugo ovaj lajv, naprav, neću ono. Ne mogu da trećem kompjuter više live-o, samo ima sam puštao film. Znači pustio sam im film noćas. Udarit će me. Neće dobro. Ovo je pleb bio, dobro. Lucky. Juče sam ovima pustio film i otišao spavao. Tek ujutro kad sam ustao, sam se probudio. Tek ujutro kad sam ustao sam se probudio. Norton 2K18. Tek ujutro kad sam ustao 8 sati kasnije sam im ugasio livestream. 8 sati kasnije, brat. Znači 8 sati sam na livestreamu ovoj noćan zavca. Film, brat. Gledali smo The Dictator, jednu komediju, mnogo dobar film, brat. To je mnogo dobar film, gledao sam trailer, bukvalno gledao sam početak filma. Posle sam zaspao, brati, inače... Kažu ovdje da je bruka film, brati. Ajde, iskapi, ajde, iskapi. Znači, ponesem Big Shots. DSHP-a za medicu, sad bi me neko ubio od batina. Ano, ali ja bih heavy neki da nađem, možda. Znači heavy mi gore ide nego sa ovim pumpom, boga me. Pumpom pogodim koju. Što si nivo server? Car, valja kupit ovaj car možda, a? Ništa te ne razumem.
Za koga si šta govorio i šta to nije istina i... Isti ljudi komplikovani previše, bro. Nemoj Max da laješ, zapalit ću te. Max! Max, bit ćeš zapaljen. Max on fire. Uzem plot i ne mogu ga postavim ovdje. Koliko sam sad imao sreće što sam preživeo. Ja ne vjerujem kako sam ovdje sreće. Imam sve za Viktori, mogu ja. Napali su te, zašto su te napali, brat? Ne kontam. Ko te napali, šta te napali? Piši u privijed ako neću da se znam. Steffi, brate, ajde uđi, odigrat ćemo jedan game, nije problem. Kaj već nema s kim da igram. Nemoj me više trolovati što 2 na 1! Da ver, gledaj Dark Knight, brate. A zašto si pičkao čoveka, samo mi to reci, jebe mi ti mrtvu majku pičku. Kako on nervira kada... Guvali, i dalje misli da se ubije sa mnom, brate. A ne mogu, tribut me lik pogodio, ja se opet ne zagradim. Čao, sam bi razbio računar, boga mi, brate, kada ovako pederska igra, brate, da me puca lik, brate, ima skin iz druge sezone, ne rašuje me, nego me puca iz daljine. Kako se zoveš? Ćao, brate moj. Kako pederska igra od strane njega, brate. A ja se drugi put pogodi, ja se treći put ostajem, brate, na ovom videu. Ja mislim da sam veći od njega, brate, nisam na ovaj put. Ćao, je. Steffi. Poslan ti Friend Request. Ja, dobro.
Ajde, vaj taj, ceptaj šta god. Alo. Ćao, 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 ćao. Aj, stavi samo duo. Sofia online. Znači to će Fred live. Ok, bire da ćemo. Ajde, salti. Salti, ok. Ok. Sam nekako klik će najprije. Ja sam bio jedno od tvojim videa. Kad? Kad sam pravio Omega video. Omega druženja, ok. Lek me pogodio dva puta dok sam padao, neki čita šta je ovo. Ovo da padneš. Ne! A, brate. Ne udara, brat. Zdravo gun, brate, ne znam kako neko možda koristi ovu pušku, brate, puška je žešća sad. Puška je živo sranje, boga mi, brate, ovaj drum gun, boga mi. Po meni bar živo sranje, brate, ovo. Nije puška za igru, brate. Brat voli salt iz prvnice. Ne,
Okej, ja ne mogu tu kuzi da landem. Da lande čovjek. Če lande dole. Neće dole. Onda ga sačka dole. Fak, dvojica u timu. Ma da, druže, ma da, vrate. Tryhardi malo, tryhardi. Niste svi tryhardi. On Fortnite više tryhardira mi pobog evo majku ti. Lah tryharduju, vrate. Igram še jedno sve liko i neće še ne igram u Fortnite, ja pređem na nešto drugo da igra, boga mi rekao ko mi ne idu. Igram još jednu tutu. Ajmo salti, što je rekao, salti. Okej. Zostao sam pre 2 sata i dalje zajeo. Na ovu brazu. Gore nema ušte. Imaš pump zelan, ja ti treba moj kuć. Gdje, gore jel? Gore, gore. Neću da pijem ovaj big shield dok ne vidim da li ću da dobijem sada mini shielda moram vidjeti. Imaš muniti za pump. Evo ti dolo 6 metko. Ne, to da dropaš, pikaj municiju. Evem ti materi, PUBG ga mešam s ovim. Nema 6 na 4 je bilo. Oh,
A, rekao sam na pompi, dođeo. Pika prenio, sam uspeva pistola, ali mi neće da uradi. A daj, ne se. A da. Šta? Šta je brat kao čuo? Likovi, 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 likovi. A, nukao sam je strepom. Pobio sam ih! Aj, seri, druže. Ja ne mogu da verujem. Niko nije preko 150. Ima ti ubio. Trepo. Uleteli u kuću da je bio trep, ja i zaboravio ja na trep, kamo. Ajoj, družava, bilo vruka što su leteli zajedno u kući, vrat. Ajoj, ali su se sjebali, vrat. Ajoj, kako su se sjebali, druge, vrat. Ajoj. Ajoj. Imaš ovdje plavu brstaricu. Siv taktika. Ništa bitno od stvari, bukvalno. Aj, joj, druže, ali su se nasadili na trep. Ovo moram da snimim da sačuvam, brat. Kako su se bratovi nasadili, ja idem ne vjerujem, brat. Ne zanima, ako on ima Big Shield, što ga on nije popio i nije mogo da ima 100% HP-a. Znači on je morao popio Big Shield. Zato što ovaj mora ima 100%, 150 skida trep. Ne vrlo skida više, 150, da. Mas. Ima neko iza nas. Iza? Baš daleko. Daleko, ali što? Baš daleko. Onda samo polako. Pataju se za nas, ali su daleko. Aha, okej. Ovaj brat je ono, pataju se. Pa to nije baš iza nas. Ali ajde brat. Hoćeš na rift? Tu... Ne, oni su, aha, vidim. Primio damage jedan od pada. Nemoj da ideš tamo, tamo je zona, oni će driftove da poskaču i vraćaju se. Ja, sam ga uzeti. Sad će sačka jedan da će neko uskoči u driftove. Ništa ne vidim. Jebem ti šunta u oko zonu.
hitam dva puta, ali 23, ono, šoli. Hitam on još dva puta, 23, ali bear shield. A, umro od zone. Ba, mislim da je to on, neko je krepo od zone. Na, knock on je. Ubio sam. Kad je bio? On onda dole, ispred ovih buildinga. Ne vjerujem da ima medkit ili tako nešto. Da bi mogli da rašim. Ma, granit. Dokle ovaj put? O, sprde, mislim. Nije, evo ga ovdje. I on je van zonu. Evo ga, evo ga. Jebam mu mater C4. A ovo stani. Petun. A ovo druž. Čekaj. Launchpad, launchpad, launchpad. Koliko materijala imaš? Imam 1000. Lijevo, desno, desno, aha. Stani, moliš manji, ha? Neko nas, puca, pucaj, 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 lančaj se. Pucaj na nas, nema te sruše. Kilo ekstra ide ovaj game, brate, ekstra ide, bukvalno 5 kilo. Kako igraš na 40 FPS-a? Jedi govne, dobla. Jebi ga, dropa mi, ne znam nija što mi dropa, brate. Pre mi nije dropa, ali sad jedna krona dropa, ali morao sam pojačao onaj view distance, to sam pojačao zato vjerojatno i zato i dropa, ali... Ono, jebi ga, igra si. Ajko sad igram low FPS. Evo jedan je u. Čekaj, uzmem onda ovaj snajper. Imaš ovdje... Hunting ako hoćeš. Hitan. Neko mi drugi pukao. Imaš li munici, imam sam jednu. Iza tebe. Hit on head, 45. A mi zonu, pusti njih. Sada u tiltet imaju ljudi, moramo oko tilteta da idemo, imaju tiltet u ljudi, zato kažemo, ajmo zon. Pucaj na nas. Četrne, živo imam 5 kilo. Nice. Daleko od rekorda. Od blizu. Vina. Kako mi je kod 200?
Ne znam, zadržao sam ovaj Assault Rifle Sniper, nekako mi deluje kao bolja puška. Nije sigurno bolje od huntinga, ali ja nisam nešto sniper, mene da sniperima pucam, tako da je nekako i bolji nego hunting. Što se tiče mene generalno. Ja bih da se popinja na ovo brdo gdje su pali ovi ljudi, već su poginuli. Mislim da gore nema niko, a dobro je za zonu. Dobro se ima nekog gore. Ma gore su se pobili samo, nema mislim niko. Mislim se ovog, pošto su metkovi ostali gore, mislim da su sad njeg ubili sa sniperom i to je to. Imaš li materijala? 400. Dođemo, ima male šildove, dođemo. Popio. Ostalo je četvro ljudi. Ošto sad malo materijala, nije ništa. Evo ti 100 ovoga, brati, sam ne 100 samo. Znaš što, potrošio je brat materijal. Ispod nas ima jedna base. Vezijemam, polako sam dođe. Launch pedale su se dvojica. Odatle. Stani da stanu, nema pucaš ako ne stanu. A ovo bel daj ovdje. Ostao na health, ostao na health sam. Izbil da je nešto. What the fuck, čučno samo me puko. Znači, jel imaš one minije? Ima, ima. Ne, seri, ne može da dobaci dovde, sigurno. Da li može da dobaci dovde? Iko 200 za igricu, bravo! Bravo Fortnite, bravo Epic Games! Nemoj, stižiti. Bravo Fortnite, bravo Epic Games. Kako mi izdenuje, ako dobaci granate launcherom na 500 metara, brati, još sam iznad njega, bravo! Ne, stvarno, ja nemam reći, brate, kako je ovo moguće ovako? Kako je ovo jebeno fucking moguće ovako da se desi, brate? Ja stvarno nemam reći. Ja boga mi ne znam vrti. Sve opet zbog neće dira. Jebam ne usta. Gledajte 9 minuta. Ali ga naš jedan game. I dosta mi je sad trenuo live streama, znači mukao mi se kad vidim ovakav game ne igra mi se igrica, voga mi. Gledam sam ako vuk, ustao sam malo pre, nisam ništa jeo, brate, znači bukvalno sam samo upro zube, umio se, zalio mrtvi beton i sjeo da live-a, brate. To nije u stvari, live-o sam ono kasno, počeo live-u 9, ali... Kako god, mnogo sad umoram, brate, opet, znači opet spavam, brate, spao sam ljudi. Jebote, želio kako sam dugo spavao. Kako sam spavao u 4 ujutru, brate. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sam spavao 15 sati, ljudi, brate. Ajuj. Ja sam spavao 15 sati, brate.
Sad ću moram malo, brate, da odmorim, znači od kompa i od svega ima da izlazi napolje, brate. A ću lepo sebi da uzem jedno ladno od pivo, šta mi se, ne, izaći napolje. I odmorit ću, brate, od svega, ako sad ovo napolje, da legem na ležaljku, brate, i da uzem sok. Ili kafu, kafu, ne, ne s kafe, dosta. Kafu, brate, sok, nešto. Sedem napolje i da se opustim, brate. Dugaši, naravno, svetlo me ne pojedu komarci. Sutra isto naravno live stream, ću raditi. Nije snajper. Radit će noob, on ima snajper. Ne, evo ga. Meni je još upaljen duo, tamo će da imam još engelsu. Ne, kodo prodo. Druži, zašto nisam lendo otvorio često? Ja ne mogu da verujem. Solo sam mislio da igram on meni ovaj to duo. Čof igra Garant Save the World, brate. Znači imam ovaj banner iz prve sezone. Dokaz da samo ide nešto i da se non-stop to nešto menja. Jeste, brate, da prvo su svi ljudi kada je LOL bio aktualan izbacivali kao ko hoće metodu za free RP u LOL-u, za free ovu u LOL-u, za free ono u LOL-u, i onda sad je došlo, brate. What the fuck, leti lopta, brate. I sad je došlo, brate, Fortnite sad idu ko hoće free metodu za V-Bucks-e u LOL-u, brate. Ljudi, nemojte da vas neko zavara, za to ne postoji free metoda. Jedino kako možete rani brže da se zafarmate V-Bucks, to je da jednostavno kupite Save the World. Da kupite možete od drugih ljudi, ali najbolje vam je da kupite direkt ovdje iz shopa, brate, u ovom, u Fortniteu, zato što tako možete najsigurnije, bez skama, bez ičega i vjerojatno najjeftinije da platite, brate. Jer meni je 1000 V-Bucks-a, tražili ljudi 1350 dinara, što je više od 10 evra, mnogo više od 10 evra. A ovdje je 10 evra, 10 evra, znači nema to, 10 evra je ovo, 10 evra, ono, to je to, brate. Svih puški najviše mrzim burst. Sad pita neko što ja ne znam, ali mrzim burst. Isto je bukvalno pogoditi sa burstom i bez bursta, ali ja ne mogu. Sam zamiš da nemaš burst. Nemam pump, boga mi neko mora da ima pump. Ona je čovjek ubi, brate. Ja ne udaram, dosta mi je bilo ovog Fortnite-a, boga mi, znači moram da samo mladim od ovog. Jedan dan mi ide, brate, zaređam Viktorije, a brate, sad ne degram bukvalno. Evo, brate. Evo, brate. Ništa, ljudi. To je bilo to od ovog live streama, vidimo se sutra u novom live streamu, hvala svima što ste gledali, hvala što ste ostavili like, hvala za današnja nova dva subscribera, a to su bili Neca i s onim koji je drugi, itstcf, hvala njima što ste subscribeovali, hvala njima na raidu,
Mislimo već sljedećem live streamu, za sada pozdrav.